svaki dan menjam trening. Znači, trening za vikend u vetru duže od pola sata, kao što vidite. Samo menjam boje trake, broje ponavljanja i način izvođenja vežbe. Sada ću raditi do zamora sa ovom trakom. Sve što mi padne na pamet, do zamora. Znači, svaku vežbu ću da odradim do zamora koju mogu da izvedem iz ovog pogleda. Uopšte broj nije bitan. Znači, idem maksimalno pumpu danas i da vidimo šta ćemo postići. Od početka bure sve je bilo teško, napustio sam dom, preko noći mali dečko. Znaj, moro je odrasti, brzo sazreti u glavi, uvek sledio svoj san, postao šampion pravi. Hrabro izašao na binu, sve pokorio i hredom, ja sam rođen kao pobednik u rukama s trofeom. Mnogo sam ih nizao, to ne tereta dizao, na pravom putu bio pa sam nesvesno proklizao. Radio sam sve to što nije mi se svidelo, kad sam se pogledao sam sebe sam se stideo. Ujutru se budim, skidam tragove sa kože, borim se sa ovom zlobom, molim se oprosti Bože. Znam ja šta je dobro dok po grehovima lutam, svoju snagu koristim i skanči da se čupam. Rešio sam brate da zapamte me dobro, nisam teo vas, ja sam jedinstvo sa Bogom. Ajde! Nekad crni oblak sveti vetro zamači, a kad je teško bilo ko je bio najjači. Pravi put sam našao, idem ka vrhuncu, izašao iz tame, ruke širim prema suncu. Nekad crni oblak sveti vetro zamači, a kad je teško bilo ko je bio najjači. Uspeo sam sam, nekom snagu ću da dam, izdržao sam najgore, najbolje čuvam za kraj. Sve koje voleo sam redom me napustiše, hoću u strane istorije pobede da upišem. Novo doba kreće, koste zbog vas da se nerviram. Počeo sam opet da grizem, udaram, treniram. I niko nije verovo da Bakić će se vratiti, jači nego ikad, niko ne može me pratiti. Mnogo je teže da se vratiš nego staneš, na put šampiona sa koga jedno padneš. Pazi se bura, svuda senke oko tebe su, žele da te nema. Evo glavni trener. Ovo je glavni trener. Daj brate, najteži. Ovo je glavni trener iz uga. Da, da. A ovo je pomoćni trener za svaki dan. Da, da. Ivan je tu za svaki dan, sprema borca, ti držiš pečki rugo. Zamisli taj tandem. A? Kako bi to kljucenje bilo? Dok bi se prvo dogovorili šta hoćemo. Opa. Je bio najjači. Pravi put sam našao, idem ka vrhuncu. Izašao iz tame, ruke širim prema suncu. Nekad crni oblak sveti vetro zamači, a kad je teško bilo ko... Evo ne znam ovu žutu, oko vrata da stavim, malo da se provoze. Evo Deli i Aeron. Možda smo zajedno zrežbamo, smo njega spućemo sam, a? Boga mi, rizičanje. A ti, gde si? Formula 1 kreće. Bacim u drift neki ovdje. Oho. Dobre, posle određenog treninga, upumpavanja sa tegovima, ide jedan kardio trening sa rukama, znači, ne nogama, nego rukama. Kardio u kolicima, guraš kolica, dok se ne ozoviš, negdje malo prošlajpuješ, treba da napraviš jedan bar krug oko placa. Idem dalje. Zahvalimo robnoj kući 3O. Nisu nam sponzori, ali su nam prijatelji. Pozdravimo vlasnika. Se zahvalim Tuber gumama i svima vama koji me pratite. I gledate ove moje Ultra Core Invalid klipove, da kažem da sam bio kod doktora na prvu kontrolu i da mi je rekao da je stanje ide na bolje, ali da još minimum 6 mjeseci neću ustati na noge. Tako on kaže da ne bi trebao. Ali ja iskreno mislim da ću nešto moći i pre toga, možda za neke 3 nedelje. Sad ovako gledajući u svoje kriotske rukavice, bi tako kao bi to i odlučio
da odradi još jednu seriju sa ovim najslabijim žutim trakama i gledajući svoje šampionsko poreklo, ovdje detektiv Kokin Kol traži liticu gdje će surduknuti ovog dekicu, smrznuto dekicu, surduknuti, ali kurac, ovdje nema litice, ovdje sve ravnica. Treba će prsti. Što bi rekao Willy van der Pakšu. Dobar dan, treba će... Bože, ajde. Treba će prsti i guzice sprđavaju. To je to. Dobro, ne loš. Evo, stijem klip, dovi pa se vidimo. Za koliko se vraćate u trening? Kad ustanem? Dva mjeseca možda. Ajde. Ćao, momci. Detektiv Kokin Kol. Shvatio da mu ništa drugo ne preostaje, već da nastavi da vozi svoj kamion. Ovo je ovdje, s ovim PP tablama. I da transportuje dekicu smrznutog, zivog i zdravog, a da ne dobije popičke. I na kraju dobije. Mator čoveka, lažeš. Nije lepo lagać, u tim godinama. Pljas! Pa počne drugi, ja se smije, pa se vrati, pljas njega! Nije lepo smijati se. Detektiv Kokin Kol i to možete pogledati u filmu koji je bio na filmu. Mrtav Ladan. Mrtav Ladan, lila dekica. Sad je zajemano popit se gore. Ajde mi, evo mračni put. Eno, trener glavni i pomoćni šetaju, traže liticu, da me surduknu s ovih kolica i da završe sa mnom ovu muku. Evo vas, stižem! Nema šta, gotovo. Odlučio sam se za jedan korak koji vam već duže vremena najavljujem, da zajedno sa mnom napravite transformaciju za 45 dana po ceni od 39 evra. U UltraCore programu imate šta radite, kako vežbate, kako se izvodi pravilno tehnika, šta jedete, koliko jedete, kako jedete. Program je namenjen također i za gojazne i za mršave tipove i svima nudi mogućnost transformacije svog tela do idealnog fit izgleda za 45 dana po ceni od 39 evra. Sve je naturalno i ja vam obećavam vašu UltraCore transformaciju.